feste, mislim da smo tamo imali dva skroz različita polovremena. Mislim da u ovoj drugoj utakmici ne smemo da dozvolimo sebi to da primimo tako te golove i moramo maksimalno ozbiljno da uđemo u utakmicu. Nas je pokazao u drugom polovremenu da su ozbiljna ekipa i mislim da ćemo maksimalno ozbiljno ući i da ćemo naravno pobediti i proći dalje. Pa dobro, šef nam je ukazao na tome gde smo grešili. Mislim da ćemo ispraviti te greške i naravno, nadam se da ćemo navijače malo raspoložiti i proći u narednu fazu. Pa s obzirom da se nam prošlo u polusezoni na prvenstvenim utakmicama se dolazilo po 40.000, sigurno da očekujemo i ovo, jer oni su sigurno naš 12. igrač.